Prava drama odigrala se u Raški, međutim, zahvaljujući prisebnosti jedne žene, druga nije stradala. Šta se desilo na pruzi Raška Kraljevo, zna naš Zoran Maksimović. Zorane, Raška ima još jednu heroinu. Možemo slobodno tako da kažemo, Bojana, i ta heroina je pored mene, a sve to što se izdešavalo, desilo se bukvalno ovde u naselju Mislopolje, na mesto gde se mi sada nalazimo. Gospođa Lola Puzović je pored mene, ta heroina o kojoj ovog jutra pričamo i kojoj zaista posvećujemo vreme zbog herojskog čina. Ona je zaustavila voz koji je mogao u tom trenutku da pregazi ženu koja se ovde nalazila i čija je namera očigledno bila da se to desi. Dobro jutro. Ja želim da čujem od vas sve detalje. Šta se desilo tog dana? Dobro jutro i pozdrav za televiziju Prva. Pa tog dana, 20. januara, na Svetog Jovana, ja sam šetala obično popodnevna šetnja putem, koji je udaljen od prubike, kao što vidite, 10 metara. Pojavila se devojka, za mene devojka mlada, od železničke stanice. Bila je jako uplašena. Odmah sam posumnjala da se radi o nekoj osobi koja želi da izvrši samoubistvo. Tako smo šetali možda 15 minuta. Oko 4 sata ja sam ušla u kuću. Pogledala sam kroz prozor, već je nisam videla. Ja pomislila sam da je otišla. Dakle, ona je sve vreme bila ovde? Sve vreme. Na ovoj deonici pruge. Ova relacija, možda 100 metara šetala gore. Dole, uglavnom, sa mog prozora sam je redovno pratila i videla kad sam bila u kući. Kad je bilo već 4:15, voz na našem pristaništu seoskom svirao je. Onda se čuo žagor u ulici, vika, skloni se, skloni se. Na kraju su dva dečaka, Mateja i Andrej, gromoglasno počeli da viču, što sam ja reagovala na njihove glasove. Znala sam da se radi o nečemu što oni ne mogu da spreče. Izašla sam iz kuće u sobnim papučama, čula sam voz. Nju sam ugledala 100 metara dalje od mene. Pritrčala sam, sela sam na šinu i počela sam mašinođi da mašem, koji je bio 100 metara ovde daleko od mene. Srećom, deonica ove pruge je uspon. On mora da gaz da bi izašao do železničke stanice. Na svu sreću bio je prisabran i ukočio je možda na 20 metara blizo devojke koja je htela se ubije. Ja sam ostala sedeći malo na pruzi, ja sam bila pod stresom. Poznam te da vas pitam, kakav je vaš osjećaj tada bio? Strašan. Pretpostavljam, pomešan emocije sa strahom. Strašan. Strašan, proradio roditeljski instinkt u mene. Mlada je žena, verovatno ima decu, roditelje. Pomislila sam po sebi kako bi bilo da moje dete tako, a da niko ne pritrči. I mašinovođa kada je stao, nešto joj je rekao. Ona je stajala leđima prema njemu. On je dao gas na papuču kao da pođe. Ona je ponovo pokušala da se baci pod voz. On je verovatno pozvao policiju. Mene se slošilo, bilo mi je jako teško, nisam mogla više da izdržim. Polako sam ušla u kuću i čujem voz je krenuo prema stanici. Pozvala sam stanicu i pitala šta se dogodilo sa ovom ženom. Rekli su mu da je stigla policija i stigla je hitna, da su je odveli u Kraljevu na lečenje. I ovo nije prvi put. Ja sam čuo da ste vi još jednom spasili jednu porodicu u automobilu koji je počeo da gori, a oni toga nisu bili svesni u tom trenutku. Da, jeste. Bilo je to jednog leta. Ja u Bašti brala sam jagode i čovek polazi pored moje kuće. Ne vidi da se zadnji deo zapalio. I ja mašem, on me pozdravlja. I ja mašem, iskočim u šahtu, izvadim crevo, onda on ukopčao čemu se rade i stade. Prvo je decu izbacio i baš kad je izbačena moja slika na Facebooku, se puno zahvaljivao i dao izjavu da nije to meni prvi put da je spasio njegovu porodicu, pa sad ovu drugu devojku. I kako komentarišu ljudi iz vašeg naselja sve ono što se ovde desilo? Ovo je ovde zaista opasan deo uz samu prugu. Je se ranije nešto ovako dešavalo? Šta kažu ljudi koji su bili očevici čitavog ovog prizora? Pa da vam kažem, prve komšije koji su gledali slučaj šta sam uradila i kako sam prišla, svi su mi zagrlili i sve pohvali sa njihove strane. Nemam reči, bilo mi prosto obuzao neka trema.
i radost što sam to uspela da spasim jednu mladu majku i da njena deca zagrle svoju majku, da ne ostanu sami. Koliko mi je poznato, čujemo i dana da je samohrana majka i da sam stvarno zahvalna sama sebi što sam pomogla takvoj ženi. Hvala puno za ovaj razgovor. Bojana, moram da kažem da je ovo jedno od težih uključenja koje sam uradio, s obzirom da ženu koja je pokušala samoubistvo i tekako dobro znam, čak je moja dalja rođaka iz mesta gde sam ja rođen, njoj, ali i nikom drugom ne želim ovakvo iskušenje. Zaista ovo je jedna teška priča.